Šta si me radio? Pijan. Jel ti rekao nemoj protiv Dijarića? Ne, jesam. Dobro, ajde, ustani. Ne, pijan. Pijan, evo, ustani, nema problema, ajde polako. Ne, hoću. Da, ustajem, mogu ustati. Ajde, evo, Srbote vozi pravo. Ne može voziti vozi. Ne smiješ ti sedaš u auto sad. Jok, ti vozi. Nemoj da zabavaš mene. Tebe nikad. Nemoj da zabavaš. Ajde, ustani jako. Tako. Kao da to? Smo sopiti. Ako